Rusija zatvara delove svog vazdušnog prostora u Sankt Peterburgu zbog testiranja raketa koje će biti izvedeno danas i sutra, objavio je Kijev Post na mreži X pozivajući se na ruske medije. Navodi se da je slično obaveštenje stiglo i kada je Rusija juče lansirala balističku raketu Orešnik na ukrajinski grad Dnjepar. Sky News prenosi da su jutros u 8:25 sati po lokalnom vremenu vlasti Sankt Peterburga saopštile da su privremeno obustavljeni letovi na međunarodnom aerodromu Pulkovo u rodnom gradu ruskog predsjednika Vladimira Putina. Britanska televizija navodi da su se pojavili izveštaji o neidentifikovanom letećem objektu zbog čega su dignuti ruski borbeni avioni koji su poslati da istraže o čemu se radi. Za sada nema zvaničnih objašnjenja o razlozima obustave leta, a iz Kremlja je saopšteno da je Putin upoznat sa situacijom na aerodromu. Umeđu vremenu je objavljeno da je vazdušni prostor iznad aerodroma Pulkovo ponovo otvoren za saobraćaj. Putin nije komentarisao obustavu letenja koja je trajala oko sat vremena.